Slušajte sad ovako. Ja sam probao da vam kažem. Vidi, ne daj Bože ako se popne. Nisi kako, ne znam. Ja sam se popeo do pola, jedva mi se šuo. Ček da vidimo, sad će on da siđe. On će da siđe. On da siđe tu red, ali on je normalan. Dobar! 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 To je to od mene. Oho! Pazi! Ovo je nemoguća misija već. Brate, ali je brdo, jebe mi ti sunce. Gdje se popeo preko žila? Pa šta lagano ovdje? Može ovdje. Šta da izađeš, druže, ili vidiš ti na šta liči ovo, šta da izađeš? Si normalan, bre ti? Au. Mora da se ima brzina, a ova grana udara direkt u glavu, malo nisam pao zbog nje. Sad sam u bistvu. Mi smo debili, definitivno. Pogledaj ti što mi penjemo. Haos. Gledaj ti što on radi. Sedi! Ne. Prođi ko šlajp. Da. Ajde! Gledaj ti što on radi. A što to radi? Dobro. Tamo je spuštanje što si ti rekao, samo što Sava nije uleteo u potok, tamo je ekstra za spuštanje, samo ne zaletiš ko Sava, nego usporiš skroz i siđeš. Ja ti još jednom i pauziram. Tu sam i ja stao. Tu sam i ja stao. Ja ne želim tu da se spuštam. Tu mi je katastrofa. Još sad i cigara. Ovo ti je bilo zajebano. Mrtvi smo, ubijeni smo. Ovdje nismo bili nikad, idemo da probamo za kući.
Sam je gore mislio da je dole džungla. Jel može dalje? A kako je dalje tamo? Palo drveć, debelo. Šta onda? Kuda? Šta ukoso bre? Šta ukoso je? Gdje ukoso? Ovdje gore. Ovdje bre. Si lud? Nema ovdje. Ima putić od vode, druže. Da. Nego. Ajde. Ne možemo da isteramo to. Ma nema trika gore. Sve oči su uprte u njega. Ne može. Strmu previše. Više okrećiga. Nema veze, radi pozicija.